Ćao, dobrodošli u četvrtu epizodu Dva i po psihijatra. Današnja epizoda je, nažalost, podstaknuta jednom velikom vešću koja se desila 6. februara. Naime, tog dana je veliki zemljotres pogodio Tursku i Siriju. Desila su se dva zemljotresa. Jedan se desio u 2 ujutru, dok se drugi desio u 11:30. Do danas, prema našim raspoloživim informacijama, 36.000 ljudi je izgubilo svoje živote, a još uvek se ne zna koliko ljudi je pod ruševinama. Epicentar samog zemljotresa bio je relativno plitak, što je izuzetno uticalo na posledice koje su posle zadesile ove dve države, i stručnjaci navode da je bilo nekoliko razloga za vrlo razorne posledice koje su ovi zemljotresi doneli. Naime, jedan od razloga bila je sama jačina zemljotresa, to su bili znači zemljotresi jačine preko 7 Richterove skale. Međutim, nije samo to bio razlog. Jedan od razloga bio je zato što se prvi zemljotres desio vrlo rano ujutru, dok se drugi desio negde oko 11:30 u podne. Sa druge strane, stručnjaci navode da arhitektura samih zgrada nije bila adekvatna da izdrži zemljotrese ove jačine. Ovo je inače bio region u kome više od 200 godina nije bilo većeg zemljotresa, niti naznaka da će se isto dogoditi. I zbog toga je nivo pripremljenosti samog stanovništva bio izuzetno nizak. Ova vest je danas povod da obradimo temu katastrofa iz ugla psihijatara. Nekako sada kada si ovo čitao, očima su mi onako katastrofalne slike koje svakodnevno gledamo, vrlo, traumatične. I posle dužeg vremena nekako smo vremenom počeli da se navikavamo na medijske slike različitih katastrofa, ali ove su zaista izuzetno dramatične i ja mislim da ne postoji osoba koja nije na njih emotivno odreagovala. I drago mi je nekako što si i ovo pročitao i što si rekao da ovo jeste tema za psihijatra, i nekako setila sam se odmah Viktora Frankla. U prethodnoj emisiji su naše kolege baš pominjale izuzetnog zaista čoveka koji se bavio, kao što znamo, logoterapijom, koji su svojevremeno rekao da mi psihijatri, činjenica, mnogo toga ne znamo, ali takođe da nismo ni svemogući, da nismo ni sveznajući, ali da smo sve prisutni, tako da nekako naše mesto u ovoj priči te kako postoji. Pa da, mislim, pomenula se Olivera Frankla, koji je, mislim, svima nama dosta blizak, dosta smo razgovarali o njemu, i mislim da je uvek važno u ovakvim situacijama prosto naći neki okvir koji bi bio adekvatan i koji bi bio, prikladan za nešto što je ovako ozbiljno, s obzirom da je katastrofa ove razmere prosto zahtevaju našu i najveću pažnju i budnost, da vidimo na koji način mi u stvari možemo da doprinesemo na neki način i pomognemo zajednici i ljudima u ovakvim situacijama. Apsolutno, mislim, katastrofe su neizbežna istina i one su prisutne od kad postoji, jel tako, ljudska civilizacija. E sada, naravno, kako nastaju katastrofe, možda ne bi bilo loše na početku da ljudima objasnimo u stvari šta mi podrazumemo pod katastrofom. Da, hvala ti, Olivera, na ovom pitanju. Mislim da je jako bitno da krenemo od samog početka, a sam početak je u stvari definicija same katastrofe. Dakle, katastrofe su događaji koji pogađaju veliki broj ljudi. Prema nekim definicijama, znači više hiljada, više miliona ljudi. I ono što je neka osnovna definicija u literaturi koja se pominje jeste da katastrofa, odnosno osnovna podela, izvinjavam se, jeste da katastrofe mogu biti izazvane ljudskom rukom, odnosno ljudskim faktorom, i od strane prirode. Mi nažalost danas pričamo o jednoj katastrofi koja je izazvana od strane prirode, dakle to je zemljotres, međutim mogu biti razne, mogu biti različiti požari, poplave, tsunami i tako dalje, različite uragani, oluje i slično. Tako je. Dok sa druge strane imamo katastrofe koje su prouzrokovane, ljudskim faktorom, i jedna od njih i, možda i najrazornije jesu ratovi, u kojima smo i mi učestvovali u više navrata, i različite druge, katastrofe koje mogu imati manje i veće razmere. Da, koje su to razmere, otprilike, kažemo, tako, akcident je negde ako je
zahvaćeno do 1000 ljudi, jel tako, preko toga u stvari govorimo o katastrofama, ovo je definitivno jedna katastrofa. I sada ono što mene interesuje, to je kada govorimo generalno o katastrofi, ona je dosta širok pojam i dosta se preklapa sa nekim drugim pojmovima koje mi koristimo i da kažem u svakodnevnom životu i u psihijatriji, tu je stres, tu je takođe trauma, jel tako? Tako da je negde naša ideja da malo pričamo tako u širem kontekstu. Ovo je povod zaista i treba se vratiti na ovu temu. Ali ono što mene interesuje, to je nekako uvek dajemo lični pečat i tako smo se dogovorili. Da li smo mi imali neka traumatska ili iskustva ili možda eventualno pa čak iskustva koje imaju katastrofične razmere? Ja moram priznati da ulazeći u ovu temu sam razmišljao o tome o čemu bih ja mogao da pričam, a da ima neku ličnu notu. I moram da krenem od samog početka, kako sam to radio i u prethodnom podcastu, a to je da krenem od svog rođenja. Dakle, ja sam dete koje je rođeno 92. godine u martu u Bosni, kada je rat počeo, rat u Bosni, i mogu da govorim iz perspektive svoje porodice, jer se ja tog perioda, jel, nažalost ili na sreću, ne sećam, ali iz perspektive moje porodice mogu da kažem da je katastrofa kao takva i trauma kao takva meni vrlo, da kažem, bliski pojmovi, ali ono čega se neminovno sećam i ono što nam je, jel, i blisko sada u poslednje vreme jesu različite stvari koje su se dešavale vrlo skoro. Recimo, ne možemo neizbežno da pomenemo COVID pandemiju kao jedan izvor traumatizacije različitih ljudi, ali ono što ja govorim iz svoje perspektive jeste iz perspektive zdravstvenog radnika i mislim da bi to i toga trebali da se dotaknemo danas, jer koliko god da je COVID kao takav, kao pandemija izazvala velike i nesagledive posledice, dosta toga mi vučemo danas sa čim ne znamo i dan danas kako da se izborimo. Da, ja bih rekao, pošto pandemija obično nije nešto što prvo pada na pamet kad pričamo o katastrofama, mislim nešto dramatičnije poput zemljotresa ili nekih oluja, ali zapravo pričamo o redu veličine 1000 ljudi, milijuna ljudi, pandemija je nešto što je definitivno na neki način uticalo na svakog čoveka na planeti u poslednjih par godina. I mislim da tek se nekako neke dugoročne posledice ćemo tek biti svedoci njihovog uskrivanja, ali u samom jeku pandemije mislim da mi kao zdravstveni radnici imali smo posebno tešku jednu situaciju s kakvom se inače nismo sretali i s kakvom smo verovatno mislili da se nećemo sresti nikad u našim karijerama. Da, zato što uvek ono što karakteriše ta, da kažem, ekstremna traumatska iskustva jeste da su ona vanredna, da nisu, da kažem, uobičajena, da nisu sastavni deo života. I to ih, jel tako, razlikuje u stvari od stresa. Stres je začin života, stres je svakodnevni, jel tako, on prosto ne postoji čovjek koji nije doživio stres. Život sam po sebi je stres, jel tako. A traumatsko iskustvo je nešto što prevazilazi domen uobičajenog i svakodnevnog i COVID pandemija to jeste. Ja bih se sada dovezao u stvari na šta u stvari znače reči stres i trauma, u stvari stres i nešto se povezuje možda kao neki vrsta pritiska što je nešto što jeste uobičajeno, trauma je povreda. I mislim da je to upravo ilustruje ovu poentu kako je trauma nešto što ne bi trebalo da bude nešto uobičajeno i nešto na što mi treba da se navikavamo. Da, sjajno to kad kažeš trauma povreda, a stres, ajde malo ćemo o tome, mada ne bih danas mnogo na temu stresa, ali samo da prosto negde naglasimo ljudima, jer taj termin se dosta koristi onako, svakodnevno kaže ja sam pod stresom, jel? Pa neko kaže to naravno, i svi ljudi uglavnom govore u negativnom kontekstu, a stres je jedna toliko divna stvar, to je mudrost tela koji praktično se u datom trenutku privikava, odnosno prilagođava na promenu. Znači svaka promena u našem okruženju tako izaziva stresnu reakciju i bez stresa nema života. Međutim, kad smo već kod termin katastrofa, to mi je bilo interesantno da je grčkog porekla i znači u stvari loša zvezda, jer se smatralo onaj kad je loš aspekt zvezda u stvari da tada dolazi u stvari do katastrofa. Sada naravno tu govorimo u stvari o nekim, da kažem, spoljnim faktorima koji dovode do tih katastrofičnih situacija. Ti si pomenuo ljudski faktor, s druge strane postoji, da kažem, ili tako, i faktor koji nije ljudski, ili tako, koji kada su prirodne katastrofe u pitanju.
i naročito ta kombinacija, ali ono što mene isto tu interesuje, da li postoje, da kažem, neka pravila u smislu da li su svi ljudi podjednako, da kažem, podložni posledicama katastrofičnih iskustava? Da, jako dobro pitanje i mislim da i dan danas nemamo potpuno jasan odgovor na to pitanje. Nikada ne možemo da obeležimo nekoga i da kažemo, e, ti ćeš razviti neke psihičke tegobe nakon ove traumatizacije ili na tebe će stres uticati ovako i onako. Mi nekako to govorimo iz perspektive kasnije, znači kada sagledavamo posledice same katastrofe. Međutim, ono što znamo jeste da nam dosadašnje istraživanja govore u prilog tome da postoje određeni faktori koji su faktori, kako mi nazivamo u nauci, faktori rizika i faktori protektivni faktori, odnosno faktori koji nas štite kao ljudska bića od toga da razvijemo različite vrste reakcija na stres. Te reakcije mogu biti različite, dakle može biti posttraumatski stresni poremećaj, može biti akutna reakcija na stres, može biti depresija, može biti bilo koji poremećaj raspoloženja, zloupotreba supstanci i tako dalje. To su neki najčešći, naravno mogu biti i različite druge dijagnoze iz psihijatrijskog, da kažem, našeg workbooka ili spektra, jel? Ali čak i ne mora to da bude ni zvanična dijagnoza, ali ono što je poenta jeste da mi ne znamo na koji način će uticati trauma na nekoga, odnosno ta katastrofa koja se desi, mi možemo da pretpostavimo u odnosu na dosadašnje podatke koje imamo. A ono što nam podaci govore jeste da recimo prisustvo psihijatrijske bolesti pre same katastrofe govori u prilog tome da će osoba slabije da se adaptira na tu promenu koja se desila, ona bila manja ili veća, da su to nedostatak socijalne podrške, da je to loš ekonomski status, odnosno kako mi to kažemo, loš socioekonomski status i tako dalje. Znači različite stvari koje mogu da predvide, ali nikako ne mogu da znače da mi možemo da obeležimo osobu koja će definitivno odreagovati loše na neku traumatsku situaciju. Nego i da zapravo samo da ipak malo više obratimo pažnju na osobe koje su pod povišenim rizikom. Ali ovde je važno ovo što si ti rekao, ali tako, trauma koja ostavlja ožiljak, koja povredi sam tim ostavlja ožiljak, ali o traumatskom iskustvu govorimo kao iskustvu, individualnom iskustvu, a kod katastrofe mi u stvari govorimo o jednom fenomenu koji se javlja u jednoj populaciji, ili tako, u grupi, u stanovništvu. Evo, gledali smo sve ove užasne slike koje su i dalje prisutne i tu ta neizvesnost je pogotovo, da kažem, nekako u ovom trenutku jedan od najvećih, da kažem, faktora koji i čini ovo stanje katastrofičnim. Znači, iznenada, je li tako, nastaje, ne zna se koliko će da traje. Sve karakteristike onih najtežih stresora. Tako je. Znači, nepredvidivost i nemogućnost procene koliko će to da traje i kakve će sve tačno posledice da ima. A plus još i, da kažem, kumulacije, jer ovo je, da kažem, prvi udar. Pa sad posle tog prvog udara ide nestašica, tako, pa onda idu gubici, pa onda neizvesnost gde se nalaze pojedini članovi porodice, sve to ono, da kažem, što je još dodatno. I ono što katastrofu definiše, to je upravo ta jedno stanje, odnosno jedna životna situacija u kojoj je ugrožen život, tako, patnja, izražena patnja, i da kažem, nemogućnost zajednice u stvari da se suoči sa svim ovim što se dešava. Koliko je tu važna podrška? Upravo je, mislim, zajednica je nešto na što čovjek pojedinac treba da se osloni u nekim periodima krize i prilikom nekih nepovoljnih iskustava. Kada dođemo do kolapsa zajednice, onda nekako veća je šansa da će globalno mentalno zdravlje određene te grupe ljudi popustiti. Ja sam, čitajući i pripremajući se za ovo, našao jedan primjer koji mi je baš bio inspirativan za ovu temu, a to je pre par godina je bio slučaj na Tajlandu da su, to je ekipa fudbalera, dečaci od 11 do 16 godina, bili zarobljeni posle neke monsunske oluje, ušli su u neku pećinu, međutim, oni su ušli, na primjer, 4 km u dubinu pećine i sve se poplavilo, oni nisu mogli da uopšte izađu nedeljama. Bili su na vrhu nekog utvrđenja, svuda oko njih je bila voda. Bile su vrlo, vrlo opsežne operacije specijalnih jedinica, profesionalnih ronilaca i slično da ih izbave. Izbavili su ih posle, ja mislim da je bilo dve nedlje recimo. Ono što je bilo kada su ispitivali mentalno zdravlje tih dečaka mesecima posle,
jako mali stepen psihičkih tegoba, što su naravno posle propisali, to je bio fudbalski tim, oni su imali svoju zajednicu gde su se međusobno podržavali tokom tog jako, jako stresnog perioda, gde dečaci koji su imali zaduženja, kako su provodili vreme, imali su trenera koji je bio dovoljno snažna figura, autoriteta koji je bio tu zarobljen s njima, i to je nekako, eto, vidimo na jednom malom primeru koji je skroman, ali vidimo značaj nekako podrške i međusobne ljudske interakcije u ovakvoj situaciji. Sjajno, zato što Roberto je pomenuo jedan termin, to je faktor rezilijentnosti, ili tako, protektivni faktor. Rezilijentnost u stvari podrazumeva šta? Da. Rezilijentnost podrazumeva naš kapacitet da se odbranimo od određenih štetnih faktora, jel? Tako je, a sa druge strane možemo da govorimo i o rezilijentnosti zajednice. I upravo ovo sad što je Mihajlo pomenuo predstavlja ilustraciju koliko je, da kažem, ta jedna vrsta kohezivnosti grupe, koliko je važno da postoji. Da zaista, mnogo važan faktor. Pa onda naravno tu se javlja i altruistički faktor, ili tako, da se pomogne drugome, a ne da se samo razmišlja o sebi. Prosto to su neki faktori, ne znači samo rezilijentnost pojedinca, nego mora da postoji, da kažem, određeni faktori koji će učiniti zajednicu rezilijentnom na eventualne posledice. Jer nekako mi ne možemo da odvojimo ovakva katastrofična iskustva od teme mentalnog zdravlja, i pomenuli smo evo sad neke od potencijalnih poremećaja o kojima verujem da ću malo više pričati, ili tako, da pojasnimo šta je zapravo koji poremeći, pogotovo oni poremeći koji su udruženi sa stresom. Ali mi sa druge strane, ova, Mihajlo, tvoja priča podsjetila u stvari nekako u prirodi postoje određena pravila, i to je fascinantno. Priroda je, ima neku svoju mudrost koja je iznad nas pojedinaca, a to je da uvek se javljaju određena pravila. Konkretno kad je u pitanju katastrofično iskustvo, smatra se da prvih nedelju dana, jel tako, je to ona neka herojska faza, i ovi ljudi su se prvo našli u toj herojskoj fazi, ona traje od jednog dana do sedam dana, kada prosto instinktivno čovek, jel tako, kreće da se sklanje, jel tako, sa mesta opasnosti, da nalazi neko sklonište, da nalazi neku hranu. A ono što se zapravo sad dešava, ovi ljudi su sada u toj, da kažem, drugoj fazi koja paradoksalno svoj tragediji koja se dešava, naziva se fazom medenog meseca. Mislim da su ovi o kojima si ti pričao nekako uspjeli da se izvuku dok su još bili u toj fazi medenog meseca, koja traja negde od dve nedelje do četiri nedelje, kada kreću humanitarne pomoći. I sad smo svedoci, ili tako, raznih humanitarnih akcija, onda vladinih i nevladinih organizacija, tu su mediji prisutni, ili tako, svi su nekako tu oko njih, pomažu im. Međutim, to nažalost ne traje dugo, traje neke četiri nedelje u svakoj kriznoj situaciji, pa i u ovoj. I onda će tek da se desi nešto što mi zapravo očekujemo, a to je jedan gubitak iluzije, jedno otrežnjenje, gde će ljudi u stvari da se suoče sa svim onim tek negativnim posledicama. I tu je, da kažem, uloga nas, psihijatara, mnogo važna u tom periodu, koje može da traje pa čak i do godinu i po dana, dok se kompletan sistem ne oporavi, i onda u stvari ide, da kažem, taj neki oporavak. Meni je jako drago što ste pomenuli taj uticaj zajednice, jer pripremajući se također za ovu emisiju, osim dečaka sa Tajlanda, baš smo diskutovali, znači postoje različite emisije i izveštaji o veteranima iz rata koji se nekako najviše povezuju sa psihijatrijskim dijagnozama koje su dobili nakon samog traumatskog iskustva. I u jednom momentu, ono što si Olivera ti pomenula, to je ta honeymoon faza, i oni to nekako prepoznaju, ne stručno, ne tako, ne nazivaju je tako, nego nazivaju je kao jedan period kad su bili dobro, kad su se osjećali dobro. I u tom trenutku su ono što njihov, da kažem, zdravstveni sistem njima nudi, kako je to prikazano sad u tom izveštaju, ja nisam 100% siguran da je sada tako, ali ono što sam ja gledao je bilo tako. Dakle, par meseci nakon povratka iz rata oni imaju neku vrstu profesionalne podrške. Međutim, nakon tih par meseci ta podrška prestaje i oni ostaju sami. I kao što si rekla, Olivera, to traje nekada i više meseci, nekada i više godina, nekada i ceo život. I nekako ti ljudi se osjećaju napušteno. Napušteno i samo u tim svim svojim tegobama koje nose kao posljedica takvih iskustava. I ono što sam ja gledao, eto, da kažem, sa neke pozitivne strane, jeste ta emisija u kojoj su veterani iz rata napravili svoj klub. Napravili su svoj kafić u kojem mogu da dođu, da pričaju, da, kako mi kažemo, da se ventiliraju, da malo nekako
pretresu teme o koji, za koje ih generalno ljudi ne razumeju, i to je dovelo u stvari do najvećeg poboljšanja i smanjenja tegoba, kako oni kažu, iz ličnog iskustva. Ovo nije nikakvo istraživanje, ovo nije nikakva naučna, da kažem, ovo je samo lična jedna priča nekoliko ljudi koji su proživjeli tako nešto. I oni govore baš u prilog tome što i nauka u stvari govori, da je socijalna podrška u stvari jedan od ključnih faktora koja dovodi do oporavka. Da, sad si me podsjetio na moje lično iskustvo, tiče se bombardovanja. I sećam se upravo te jedne solidarnosti, jedne potrebe da se družimo tokom bombardovanja. U to vreme sam ja spremala specijalistički ispit i sećam se da sam baš pročitala i prvi put sam se susrela u stvari sa tim terminom medenog meseca. Ali evo, onda se desila pandemija u kojoj ta vrsta solidarnosti nije mogla da postoji. I s obzirom da ste vas dvojica nekako i radili u COVID sistemu, kako je vama to izgledalo, jer tu prosto je, da kažem, svaka vrsta približavanja drugom čoveku predstavlja tako rizik, rizik od oboljevanja? Pa da, mislim da je to jedna onako prilično, da kažem, drugačija situacija, ne samo od onih koje smo mi doživjeli u praksi, nego upravo ti koje su u literaturi opisivane, gde mi sada vidimo taj neki ovaj značaj zajedništva koji nam je ovdje bio na neki način ograničen i ukinut. Pa ne znam, evo ja ću da podelim neko svoje neke lične utiske, može Roberto ti da se posle nadovežeš. Ja se prosto sećam kad je to neko krenulo, prosto ceo, mislim, svi mi mlade kolege koji smo radili, toliko je to nekako bilo jedno toliko preplavljujuće, odjednom postoji svak, ceo spektar emocija, postoji neko želja da se pomogne, opet kao neki, to je moj poziv lekarski, ja to je moja dužnost, opet, ali ja znam tim ljudima da pomognem, s obzirom da radim na psihijatriji i nekako nisam mnogo viđao pacijenata infektivno obolelih godinama unazad, pa onda opet koliko će dugo ovo da traje, kako ću ja da izdržim sve ove smene, kako će to sad da utiče na mene na neki način. I opet neko kad znamo ove stvari koje mi znamo u našoj struci o uticaju tako nekih traumatičnih iskustava, pitanje kao pa kako će ovo mene da, će ovo mene da promeni na neki način. Mislim, sva ta pitanja koje sve vreme idu i taj faktor koji smo pomenuli da ne znamo koliko će ovo da traje. Da, nepredvidljivost i uopšte ne, jednostavno jer kad nekako čovjek zna koliko će da traje, onda može nekako svoje kapacitete da organizuje. Ali ja iskreno mislim da je upravo taj altruizam, lekarski altruizam, poprilično pomagao lekarima tokom pandemije, jer mislim, mi psihijatri znamo, a i možda red da i nekako podelimo, postoji nekoliko tih mehanizama, kako ih mi nazivamo odbrane, ili tako, koji su zdravi, pored humora. Meni je žao što mi danas do duše ne možemo da se smemo kao naši drugari u prethodnoj epizodi, ali prosto tema je takva, tako da humor danas ne može da bude prisutan, ali altruizam svakako da. Koliko je on važan. I sada tu je pitanje, naravno, kako pomoći uopšte ljudima koji se nalaze, da kažem, u ovakvim nekim kriznim situacijama, pa sad tu naravno različito u zavisnosti od faze, ali šta je sa lekovima? Jel se lekovi daju? Da li ćemo davati benzodiazepine, recimo u nekim akutnim stresnim situacijama, s obzirom da znamo mi psihijatri, ili tako, da lekovi za smirenje fiksiraju traumu i da ako osoba koja je pod traumom i dobije lek za smirenje, da može da se dogodi da još više zapamti to negativno iskustvo. A imamo pred sobom uznemirenu osobu. Da li ćemo davati ili neka psihoterapija, s obzirom na Mihajlo, nekako ti se baš baviš psihoterapijom. Dobro, i za psihoterapiju je opet upitno, jer to je ono, mislim da smo diskutovali malo o tome. Ranije je bilo uvek neka politika tog takozvanog debriefinga, to znači da kad neko proživi traumatičan događaj, da treba da što pre ispriča do krajnjih detalja te sve događaje. To se radilo i to se radilo dugo kao nešto ustaljeno i norma, da bi se na kraju u stvari otkrilo kad su istraživali efekte tog postupka, da to i nije uvek dobro i da čak nekad može bude štetno, upravo da dođe do toga, do nekog fiksiranja traume i da posle čovek se teško od toga odvoji, da prosto treba poštovati želju u stvari čoveka i biti pažljiv i strpljiv za tim kad je on spreman da deli, a da je ono što se pruža, to je nešto što mi zovemo suportivna terapija, odnosno neka podrška, toplina, bezbednost, to su one stvari koje mi u stvari treba psihološki da pružimo čoveku kada proživi traumatično iskustvo. Da, debriefing je nekako naš, da kažem, profesionalni termin, ali tako da nekih 72 sata po, jel tako, doživlju traume, osoba praktično, jel tako, ulazi u jednu grupu, jel tako, to je jedna da kažem, onako jedna psihoterapijska tehnika, ide u toj grupi, u stvari, jel tako, obrađuje to traumatsko iskustvo, ali
ovo što si rekao upitno. Znači, kako pristupiti onda u ovoj sad, evo recimo baš sad konkretno u ovoj situaciji koja je još uvijek neizvesna, kada ne znaš šta donosi dan, šta donosi noć, ni ljudima u Turskoj, ni u Siriji. Znači, podrška kog tipa? Da se osete sigurno, šta bi još savjetovao? Pa ne znam, ja bih savjetovao da se u suštini, kako smo pričali o nekoj znači zajednici i razvijenosti, da probamo da stvorimo uslove. To opet neko prevazilazi naravno samo psihijatrijski posao, nego generalno zahteva jedno šire angažovanje cele lokalne zajednice, uprave, čega god, ali poenta je da probamo da nekako stvorimo uslove bezbednosti, pouzdanosti, predvidivosti i naravno neke, da kažemo, snabdevanja nekim osnovnim životnim potrebštinama, tako da se ljudi osjećaju. Prvo, mislim da, ajde, nismo krenuli odatle, ali mislim da je važno da osobe, da im se osigura fizička bezbednost, da im se osigura mjesto da će spavati, da će da jedu, ipak takve stvari, mislim da nose prioritet nad ovim nekim psihološkim intervencijama koje dolaze onda kasnije. Meni se jako sviđa što pominjemo taj koncept predvidivosti i sada bih iskoristio priliku da citiram jednog porodičnog terapeuta koji je jako lepo to sročio u jednu rečenicu kada je rekao: više volimo izvesnost jada nego jad neizvesnosti. I to je u suštini poenta cele priče traumatizacije, gde u stvari ta neizvesnost je najveći faktor koji dovodi do, da kažem, unutrašnjeg psihičkog distresa. I mislim da je prvi korak u stvari da mi da mi napravimo situaciju takvu, bez obzira da smo mi psihijatri ili smo samo prijatelji, ili smo ne samo prijatelji, ne mogu to da kažem, nego ili smo prijatelji, porodica, komšije i tako dalje, da napravimo da se čovek osjeća bezbedno, da se osjeća prihvaćeno, da se osjeća da ga neko razume i podržava. To je prva stvar koju moramo da uradimo kao ljudi. A onda kao psihijatri, sa druge strane, onda ćemo pričati o psihoterapiji, pomenula si lekove. To je jedna, da kažem, velika debata sada, da li se krenuti sa lekovima rano, da li se ne kretati lek, postoje eksperimentalni lekovi koji se daju i tako dalje. Međutim, ono što je sadašnji stav, ja ne znam, ti me, Olivera, ispravi, imaš naravno više iskustva što u nauci, što u klinici, ali ono, spremajući specijalistički ispit koji je bio pre nekoliko meseci, sada aktuelne smernice u stvari govore u prilog tome da ne treba da se latimo lekova tako lako na samom početku. Tako je, tako je. Pogotovo, kažem, lekova za smirenje, evo, iz kog razloga ljudi po automatizmu nekako kreću, čak i samo inicijativno, nažalost, uzimaju u takvim situacijama. Međutim, ovo što si sad ti rekao me asociralo upravo na ovo, opet vraćam se na večno vraćanje istog, na Frankla i to. Znači, mi nismo sveznajući ili smo sve prisutni, jer i ovo što si ti pominjao i što je Mihajlo malo pregovorio, to je da je stvarno uloga psihijatra nekako u ovakvim situacijama, kriznim situacijama, situacijama kada postoje katastrofe, daleko prevazilaze njegovu svakodnevnu kliničku praksu i smatra se da je on taj koji u stvari treba da pomaže čak i edukaciji i laika i, da kažem, lokalne zajednice i, jel tako, svih mogućih resursa, kako bi u stvari pomogao ljudima na koji način, jel tako, da se ponašaju u takvoj jednoj situaciji. A pogotovo je važna uloga u stvari psihijatara i da pomogne onima koji pomažu. Jer ta, jel, vikarska traumatizacija je izuzetno važna. Jer sad zamišljamo ljude koji se sad nalaze na terenu i koji pomažu. Oni su takođe pod velikim rizikom da razviju određene vrste mentalnih problema. A ono što mene zanima, ti si pomenula na samom početku, evo sada smo svedoci različitih zastrašujućih scena koje nam dolaze iz Turske i Sirije i različitih drugih zastrašujućih scena koje su pratile različite katastrofe. A zanima me kako je to uticalo na tebe. Te zastrašujuće slike, ti, kako da kažem, videoklipovi koji kruže internetom, koji poprilično znaju da budu brutalni i da pokazuju nekako brutalne scene. Hvala ti na ovom pitanju. Baš sam razmišljala o tome, zato što nekako medijska prezentacija, uopšte, da kažem, i nasilja i raznih traumatskih događaja je prisutna, da kažem, decenijama. Prosto na televiziji nema dana da mi ne vidimo da je negde bila neka poplava, neki požar, zemljotres, ratovi koji se vode stalno negde po svetu. Jednom vremenom postali smo, pa ja moram priznati, nekako malo
otupili smo na, da kažem, ljudsku patnju. To je tamo negde, negde se dešava daleko i nemam baš neki osjećaj, je li tako, blizak. Međutim, ove slike su, moram priznati, posle dužeg vremenskog perioda onako izazvalo meni burne emocije i pričala sam sa nekim prijateljom, prosto kažem, mi ne možemo ovo da gledamo. Razmišljala sam zašto je to tako. Moguće da i ovi socijalni mediji, novi mediji, koji omogućavaju svakom čoveku, svakom građaninu, u stvari da uradi neki, napravi videoklip, da postavi ili tako na net, na YouTube, na bilo koju platformu, je otvorio s jedne strane Pandorinu kutiju. Prosto nam je nekako to sada postalo, mi postajemo, da kažem, sekundarno traumatizovani pod upljivom takvih slika i prosto verujem, želim da verujem da nikada nećemo otupeti na takve slike, na način na koji smo otupili, na činjenicu da je negde rat u svetu, je li tako, i da se negde vode bitke i da to gledamo kao da se to dešava tamo daleko i da jednostavno kao da to nisu ljudi isti kao i mi, jel? Ne volim tu vrstu, ovaj, da kažem, ravnodušnosti prema patnji, pa čak i kada je ona daleko od nas. Tako da moram priznati da sam počela i da izbegavam te slike. I onako nekako mislim da je dobro i o tome smo pričali da treba da budemo proaktivni, da ako možemo na neki način da pomognemo nekom, jel tako, donacijom preko naravno ozbiljnih humanitarnih organizacija ili ambasada i tako dalje. O tome smo baš i pričali pre neki dan i podelili tu informaciju. Da prosto uradimo ono što možemo, kao što si lepo rekao, pre svega kao ljudi, ne kao psihijatri. Da, ja se sada pitam, posle ove priče, mislim, koja je stvarno, mislim da spominje neke suštinske stvari vezane za sve ovo i mislim da je ta otupelost nekako nešto što vidimo svuda oko nas, evo mislim posebno, evo Roberto i ja smo neko iz generacije koji smo odrasli nekako uz internet, jedna od prvih generacija možda koja je tu i mislim da je to dosta prisutno i ni ja ne volim ravnodušnost prema patnji, mislim da je to nešto što bi kao trebalo izbjegavati, a opet kako, pitan se, jer kad smo toliko prepavljeni negativnim sadržajima, mislim da je to bio možda jedini način da mi u stvari se nosimo sa svim tim, jer šta je bila alternativa kada bismo mi bili tako potrešeni za svaki dan gledamo vesti, kakav bi to efekat imalo, i to je, i ja se isto nadam da neće doći do potpune otupelosti da ni na što ne reagujemo, ali prosto pitan se kako ćemo uopšte reagovati ako su velika većina vesti koje vidimo ipak, mislim, negativni. Pa meni je nekako žao, ali odnos prema patnji u 21. veku je, napravit ću možda jednu metaforu, onako, postoje kao neka dva lica, Janusovska lica patnje. S jedne strane, nešto čemu je pričao i Milutin u, ja mislim, prošloj emisiji ili u prvoj, ne mogu više ni se setim, ali kada se prosto svaka vrsta ljudske patnje nekako medikalizuje, jel? I kada se pretvaru mentalni poremećaj, protiv čega smo, ali to se dešava, i nove klasifikacije u psihijatriji, čak tamo Američka psihijatrska, je li tako, asocijacija je dala da ukoliko tugovanje usled gubitka traje duže od 6 meseci, da se proglašava dijagnozom. Ono što mi je drago, to je da su mnogi kolege u svetu i u Americi se jednostavno digle protiv takvog stava, jer prosto to je jedna normalna ljudska emocija, je li tako? Tuga je emocija koja se javlja posle gubitka. Onda tu imamo i, da kažem, jedan trend tog, da kažem, be happy, jel? Imperativa da u svakom trenutku moramo da budemo srećni, što mislim da je totalni nonsens. Ne možemo u svakom trenutku života da budemo srećni. A sa druge strane, paradoksalno, znači potpuno suprotno, se patnja negira. Jer ako mi pokažemo da patimo, kao da gubimo svoju tržišnu vrednost, jel? Postali smo roba i sada jednostavno, ako neko primeti u mom okruženju da patim, znači da sam ja slaba. I to je nešto sa čim se susrećemo i u radu svakodnevnom, jel tako, s našim pacijentima, kad im se dogodi neka tegoba, onda se pitaju, jel smo mi toliko slabi, i onda koliko nam je potrebno vremena da im pojasnimo da patnja nije, jel tako, sinonim za slabost. Znači, patnja je sastavni deo života. Apsolutno, univerzalni. Slažem se, da, nego Olivera mene je jako asociralo i vrlo sam se pronašao u celoj ovoj priči vezano za prezentovanje različitih muka i jada, kako smo već to nazvali, različitih katastrofa na društvenim mrežama. Ja moram priznati da takođe imam osjećaj da nekako sa jedne strane
habituiramo, odnosno se navikavamo sve više na, i nekako sve slabije reagujemo i sve nam je veći stimulus potreban da bi izazvao istu reakciju kao što, znači sigurno nije mi istu reakciju izazvala slika iz rata od pre 15 godina i slika koja dolazi sada, evo, nakon to ove priče, sigurno u meni nije izazvala istu reakciju. Sada, da li je to do godina, da li je to do moje izloženosti i cele ekspozicije te društvenim mrežama, ja se pitam, ali ono što ne moram da se pitam, ono što viđam u praksi jeste da nikada ne smemo da zaboravimo na ljude koji su, jer imamo tendenciju kao živa bića, jel, da mislimo da ako se meni nešto desilo, sigurno se ne može, ako se meni nešto nije desilo, ne može se desiti ni drugome, ili eventualno dešava se samo tim nekim slabijim ljudima. Imamo tendenciju da to zaboravljamo i kao jednu posebno, da kažem, vulnerabilnu, odnosno osetljivu kategoriju ljudi, ja bih istakao decu, jer kao dečiji psihijatar uvek trudim se da zagovaram prava dece, ali u dijagnostičkim kriterijumima sada, evo, kao što sam napomenuo, učeći specijalistički ispit, jedna stvar mi je upala u oči. Naime, kada postavljamo dijagnozu posttraumatskog stresnog poremeća, o kome ćemo kasnije nešto više i pričati, u stvari ima jedna stvar, ne mora ta katastrofa da se desi vama. Vi možete da budete svedok toj katastrofi na bilo koji način. Možete da je vidite preko društvenih mreža, možete da je vidite da se dešava u neposrednom okruženju ili da čujete. I ono što se meni dešava u praksi jeste da mi dolaze deca i da kažu: da, čuo sam da se moje mami nešto desilo, ja to sada sanjam i to se meni ne izlazi iz glave, ja ne mogu o tome da prestanem da razmišljam, i dovodi do stvari stvaranja različitih psihičkih tegoba. I hoću samo da naglasim da je jako bitno da moramo dva puta da razmislimo, a ovo je poruka i za sve ljude u stvari, a i za medije generalno, da moramo da razmislimo na način na koji ćemo prezentovati nešto, jer neminovno je da ćemo, kada se takve stvari plasiraju širim narodnim masama, da će se naći jedna osoba, dete ili starija osoba, koja će odreagovati na način na koji to niko ne bi ni sanjao. Upravo si pomenuo malo pre da jedan od faktora rizika upravo su i deca, jel? Žene, deca, stari, bolesni, invalidi. A šta je to što je specifično kod, da kažem, traumatskog reagovanja dece, recimo? Evo, ovih dana nekako uvek mi u glavi ta slika dece pod tim ruševinama. Da, stres kod dece se, generalno, psiha deteta je dosta drugačija od psihe odraslog čoveka, i ono što postoji tendencija, sad ću reći dve stvari koje su možda i ključne kada radite sa decom. Dosta ljudi smatra da je dete mali odrasli čovek, a mi ga to ne možemo tako gledati ni telesno ni psihički. Deca su, kako mi to volimo da kažemo, i kvantitativno i kvalitativno drugačije od odraslih ljudi. To je pod broj 1. A pod broj 2, moram da kažem da se drugačije ispoljavaju tegobe kod deteta i kod odrasle osobe, baš upravo usled njihovih specifičnosti u načinu razmišljanja, u načinu percepcije stvari itd. I ono što postoji kao zbun u generalno psihijatrijskoj praksi, a generalno i u životu, jeste kada imamo neko dete koje je hiperaktivno ili je neposlušno na bilo koji način ili impulsivno, agresivno i tako dalje, mi imamo tendenciju da ga obeležimo kao neposlušno, kao bezobrazno, kao dete kome prosto treba jedna vaspitna mera kako bi ispravilo svoje ponašanje. Međutim, ono što ne znamo jeste da vrlo često depresija kod dece počinje tako što su ona impulsivna. Mi nekako imamo tendenciju da povezujemo isto onako kao, kako smo rekli, mali odrasli čovek, jel, pa dete će pasti u krevet ako je depresivno, neće se pomerati, neće jesti, odbijaće, mi, kako da vam kažem, nekako stavit ćemo to u tu kategoriju. Međutim, moramo da naglasimo da su sve psihijatrijske tegobe kod dece značajno drugačije nego kod deca. A ova deca pod ruševinama, šta možemo da očekujemo, kakvu vrstu, da kažem, smetnje ako se razviju, kako će ova trauma na njih da deluje? Ova trauma ne može ne da se predvidi, ni kao ni kod odraslih ljudi, tako ne može ni kod deteta. Ono što možemo da očekujemo jeste da u zavisnosti od uzrasta postoje neke
različite, da kažem, različite vidovi ponašanja, zato što deca, jel, ne iskazuju svoje psihijatrijsko stanje, svoje psihičko stanje kroz emocije i kroz govor, kao što mi radimo sada, evo mi eksprimiramo različite naše emocije u ovom trenutku, deca to rade kroz ponašanje, zato što nemaju, evo, jednostavno jedan fiziološki kapacitet da kažu. Znači, kako će dete od 3 godine da kaže da je tužno, da je neraspoloženo, da je ljuto, da je besno, da je ne znam nija, ili ne daj Bože neke složenije emocije. U tom smislu možemo da očekujemo različite stvari, dakle, deca od, recimo, u predškolskom uzrastu možemo da očekujemo da će da se boje svega. Može da se, da, znači oni nekako neće povezivati određene ljude, određene situacije sa... nego će biti prosto plašljiva deca. I to je nešto što se očekuje na tom najranijem uzrastu ukoliko je trauma ekstremna. Naravno, to ne važi za svako dete, ali to je kada pričamo, da kažemo, nekoj... Ali baš recimo deci koje su, da kažem, izložena baš ekstremnoj ovakvoj traumi. Prosto, eto, nešto u kliničkoj praksi tako bismo nešto očekivali. Naravno, to zavisi od podrške posle, od porodice, od toga kako će se ostvariti, da, kako će se razvijati situacija. Ali to je prosto, eto, ako pričamo o nekim ekstremnim tegobama, tako bismo nešto očekivali, dok recimo školsko dete koje već ima veće, onako, da kažem, kapacitete mišljenja i percepcije, ono već može drugačije, da ono bi povezivalo, recimo... Kako pomoći, recimo, takvom jednom detetu? Isto kao i odrasloj osobi, samo na način na koji to deca mogu da razumeju. Dakle, da pustimo dete i moram da kažem sada asocijaciju koju sam imao, nisam malo pre rekao, ne možemo da nateramo nekoga da priča jer i to je stres. A mi vrlo često imamo tendenciju da teramo ljude, ajde pričaj, sigurno će ti biti lakše. Kao što ne može, nije za svakog ni bavljenje fizičkom aktivnošću jedna relaksirajuća stvar. Mi ne možemo, ako to je za nekoga sigurno distres. Tako isto, a pogotovo kod dece. Deca koja ni ne znaju kako da se izraze na pravi način, treba da ih pustimo. To je pod broj 1. Da im pružimo zaštitu, kao što smo pričali za odrasle ljude. Da im pružimo zaštitu, da im pružimo utehu, da im pružimo dobru podršku, da im pružimo dovoljno mesta i prostora da se izraze na način na koji oni to žele, a moram da kažem da je to najčešće kroz crteže, kroz igru i nešto što i različite druge načine koje nisu svojstvene odraslim ljudima. Da, ovo kad si pomenuo da se osete sigurnim, to je, da kažem, ta vrsta uloge psihijatra u toj psihijatrijskoj prvoj pomoći, jel? Dakle, ne samo da se oseti psihološki sigurnim, nego i fizički sigurnim, jer to nam je u stvari put da se ne razvije poremećaj koji smo već par puta pomenuli, posttraumatski stresni poremećaj. Pa da, samo pre toga da bi mene zanimalo da Roberto još jednu stvar kaže vezano za decu, pošto je spomenuo da se na taj način sa decom radi, ali da li onda znači da mi kada neko dete imamo koje znamo da je proživjelo nešto, da li možemo da očekujemo da će on kroz crteže i kroz igru samo izdržavati svoje tegobe, da li tako možda se prepozna da dete ima neki problema? Pa mislim da je najbolje da vam pokažem to kroz crteže. Dakle, ja sam u jednom trenutku radio sa, ne u jednom trenutku i dalje radim, jel, sa decom koja su pretrpela velika zlostavljanja i velike traume, i mi smo tokom godina rada sa takvom decom prikupljali neke njihove crteže i evo ja sad mogu da vam pokažem kako to u stvari izgleda. Imamo dve slike koje su... u našoj praksi obeležile, evo, pandemiju. I evo kako su deca videla u stvari pandemiju. Ona, sigurno ovo dete koje je ovo crtalo nije moglo na način na koji bi to odrasla osoba rekla kako se u stvari, kako se osjeća u tom trenutku. Ali evo upravo ovo što vidimo na slici, ovo je obojeno crvenom bojom, vidi se karantin, vidi se kako virus može da napadne čoveka i tako dalje. Znači, mnogo toga deca mogu da iskažu kroz crteže. Naravno, tu ima bezbroj primjera, ovo je meni nekako bilo vrlo ilustrativno da prikažemo da u stvari da ljudi vide da deca i tekako znaju da iskažu emocije samo na neki drugačiji način i to treba da razumem. Da, pa mislim sad kad već smo ušli u ovu temu, mislim da je okej sada da malo se i pozabavimo terminom posttraumatski stresni poremećaj i da definišemo, da vidimo u stvari šta je to. I eto, to je da, kao što smo već, mislim, njemu ime dosta onako samo je dosta onako catchy, zvučno, i onda mislim da je dosta i uopšte populaciji poznat. Jedna od, da kažem, retkih psihijatrijskih dijagnoza za koje imamo tačan neki spoljašnji uzrok, nešto se desi pa se razvije neki poremećaj. I sad,
kao što kaže posttraumatski, znači pretpostavlja se da se doživi neka trauma koja je za nekoga bila na neki način značajna, to su, već smo sad pominjali, razloge katastrofe, ratovi i slično. I isto je rekao Roberto, to može da bude kada svedočimo nekom dramatičnom događaju, ne moramo da budemo mi nužno žrtve, znači to dešava se kod ljudi koji vide ubistva, saobraćajne nesreće, takođe mogu da imaju, da imaju ovaj poremećaj, čak ako nije to bilo niko njima blizak, nego prosto su svedoci nečemu što je izuzetno uznemiravajuće. I ono što je kod nekako jedno meni daje upadljivanje karakteristika, u suštini ponovno proživljavanje traumatičnog događaja je ono što je tu ključ. To su, znači, to je ovaj, osobe prosto nastaje sa životom dalje bez nekih fizičkih, to je, mogu biti bez bilo kakvih fizičkih posljedica, ali oni imaju nekako ponovno nametanje stimulusa koji su vezani za taj događaj. To mogu biti misli koje se nameću, to mogu biti kroz snove da dolazi ponavljani košmari o tome, o tom nekom stresnom događaju, mogu biti u vidu flashbackova, to su disocijativna stanja gde kao da je u nekim ekstremnim slučajima osoba uopšte nije svesna šta se događa sada, nego kao da se njoj to sve dešava ponovo opet u ovom sadašnjem trenutku. To je upareno sa nekim jednim određenim emocionalnim otupljavanjem za sadašnje stimuluse, kao i stalnim stanjem napetosti, povećane razdražljivosti, nekako kao da je osoba stalno na oprezu da će se nešto strašno ponovo desiti. I imamo naravno i izbegavanje svega što možda podsjeća na ovo, može biti izbjegavanje sličnih situacija, može biti izbjegavanje čak i ljudi koji nas na neki način podsjećaju da se to što je nama strašno desilo. Da, i ovo što si rekao, redak poremećaj u psihijatriji koji ima direktan uzrok, ali ako se vratimo na početak ove epizode, praktično ovi ljudi još uvijek nisu u fazi da razviju, ili tako? On se razvija tek kada se čovjek izvuče iz te situacije, kad prođe neko vreme, ili tako, od delovanja traumatskog iskustva. Jel? Pa tek posle. To taman možemo da povežemo sa onom fazom medenog meseca koju smo pričali, kada stiže pomoć, zapravo ne i tad se ne javlja, nego kada treba da se nastavi sa normalnim životom. Tad je u stvari problem. Kada prosto više nije vanredno stanje, nego eto sve se vratilo u normalu, taj traumatični događaj nikom drugom više ko nije učestvovao u njemu nije prioritet u životu, osim tim osobama koje su ga preživele, i tada u stvari nastaju problemi. Da, s tim što tokom katastrofičnih, da kažem, ovakvih iskustava, kažu negdje 2 do 3 puta je veći broj mentalnih poremećaja nego u opštoj populaciji. I tu smo, pored posttraumatskog, pomenuli tako i depresivnost. I ono što je jako često, to je zloupotreba supstancije. Koja se nekada javlja nezavisno, nekada i zajedno sa posttraumatskim stresnim poremećajem. To je vrlo često ta neka stanje te neke hiper razdražljivosti se u stvari ljudi ne znaju da reši na drugi način, onda se samo leče zapravo supstancama. Da, pogotovo sa alkoholom. Da, i kada smo u stvari odlučili da ćemo da pričamo o ovoj temi, meni je bilo strašno interesantno da u stvari istražimo dakle taj poremećaj, kad je to došlo uopšte. I sad za ljude, evo, koji ne znaju, mi u psihijatriji generalno koristimo dve vrste klasifikacija. Jedna je ovo što je Olivera pomenula, Američke asocijacije psihijatara, takozvani taj DSM, odnosno dijagnostički statistički priručnik. A druga stvar je od Svjetske zdravstvene organizacije, priručnik za međunarodnu klasifikaciju bolesti. I ono što znamo i kao istorijski podatak jeste 1980. godina prvi put se upotrebljava reč posttraumatski stresni poremećaj. Međutim, zapitah se u momentu kada sam to video, ja nekako razmišljam da je to oduvek postojalo, jer tako sam rođen sam, jel, kad je to postojalo, pa mislim da je bilo uvek. I onda sam počeo da istražujem, dobro, kada su prvi put opisani slučajevi, i to je u stvari i razlog zašto se PTSD, eto kako možemo sad kolokvijalno da ga zovemo, kao skraćenica, vrlo se često i koristi, prvi put se povezivao sa povratnicima iz rata, sa povratnicima konkretno, mislim da je bio prvi svjetski rat, jest. I drugačije se izvalo, to je bio shell shock, ja mislim da su ga tako opisivali, nešto što sa čim može da se povuče paralela. Dakle, ali ono što je razlika u odnosu na danas jeste da u tom trenutku ljudi nisu znali o čemu se radi i šta je u stvari to. I ono što je meni bio interesantan podatak koji sam video online jeste da se u najvećem broju slučajeva smatrao kao jedna vrsta slabosti. Nazivali su ih slabićima, i mislim da je to jako bitno da pomenemo, da
zaokružimo celu priču oko toga da u stvari psihijatrijske tegobe nisu znak slabosti. Nego i koliko je skoro u stvari to tek prihvaćeno kao poremećaj. Tako je. Ja bih sad, mislim, da napravim jednu malu digresiju, pošto sam isto pripremajući se za ovo čitao dosta, ja sam od uvek neko bio fasciniran Vijetnamskim ratom, jer neko kroz umetnost imamo dosta nekih prikaza kroz filmove Maestra Lovac na Jelene ili Apokalipsa danas, koji pokazuju u stvari mentalno stanje vojnika tamo. Pa sam ovdje našao podatak da je posle tog rata incidenca, odnosno stopa javljanja PTSD otprilike tri puta veće nego kod ostalih ratova u modernoj američkoj istoriji. I onda sam se čitao malo zbog čega je to tako. I upravo tu dolaze u stvari do izražaja one stvari koje smo pričali o zajednici i o prihvaćenosti. Naprimjer, prva stvar koju sam našao je kažu da tu nije bilo zajedništva za vreme rata, u smislu jedinica. Ljudi nisu pozivani u jedinicama i vraćani kući, nego neko pojedinačno. I onda su stalno menjali ljude sa kojima su, nisu mogli ni sa kim da formiraju neki oči zajedništva. Druga stvar, kažu, tad su se razvijali avioni u suštini između Drugog svjetskog rata i Vijetnama. I onda nije bilo perioda neke dekompresije, kada vojnik posle Drugog svjetskog rata treba da plovi kući i on je treba da prođe neko vreme, nego desi se da čovjek bude na bojnom polju i bukvalno za 48 sati on bude kući kod svoje porodice. I možda najvažniji faktor, a to je onaj kakav su oni tretman dobijali kad su se vratili kući. S obzirom na to bio rat koji je dosta bio sporavan, nekako u Americi je bilo dosta protesta koji su bili protiv rata, i ima dosta nekih eseja napisanih o vojnicima iz Vijetnama koji se vraćaju i budu praktično omraženi od strane zajednice, posebno protestanata koji su ih dočekivali, gađali ih jajima, pljuvali i slično, što opet nekako na čovjeka koji se vrati iz rata, koji je bio izuzetno sam po sebi traumatičan, čini enormno loš efekat. I da kažemo, to su neke rane 70. Znači, nije postojao PTSD tad kao kategorije, oni nisu mogli da ostvare nikakve zdravstvene benefite u smislu lekarske i psihijatrijske nege za to, jer to je bio znak slabosti, a ne psihijatrijski poremećaj. Da, kakav paradoks, s obzirom na to da je ljudima čak nekako poznatiji termin danas postvijetnamski sindrom nego posttraumatski stresni poremećaj, koji naravno ne podrazumeva samo, ali tako, simptome koji su posljedica ratnih iskustava. Evo, sad smo čuli šta sve može u stvari dovede do posttraumatskog stresnog poremećaja, a da u stvari u vreme kada su ti ljudi patili, to nije dijagnoze nije bilo. Da, meni je interesantno, nekako postoje određeni poremeći koji se kroz vreme menjuju. Jer to, Roberto, što se pitao, kako sad to 1980. godine, tako odjednom se pojavljuje nova dijagnoza? Šta sad to znači da su psihijatri 80. godina 20. veka bili pametniji od onih pre njih? Međutim, postoji nešto u psihijatriji što mi nazivamo patomorfoza, što u prevodu znači da kroz vreme, znači, jel tako, kada govorimo o istorijskim epohama, mislim na to vreme, se klinička slika pojedinih mentalnih stanja menja. I vrlo interesantno, čak na YouTube-u možemo sada da nađemo sjajne dokumentarce, recimo, su bili crno-beli nemi filmovi iz Prvog svjetskog rata, gde možete, baš dokumentarni filmovi, da vidite kako su u stvari izgledali ti pacijenti koji su imali ono što mi danas nazivamo posttraumatskim stresnim poremećajem, kakve su bile njihove kliničke slike. Mnogo drugačije od ovoga što si, Mihajlo, sad ti ispričao, kako sad izgleda posttraumatski stresni poremećaj. Naglašam, ne javlja se tako, posle rata može da se vi kod žene, posle recimo silovanja, jel? Ili ovo što si pomenuo, tako u nekom trenutku samo posmatranje nekog, jel tako, traumatskog događaja možete izazove, jel? Kako su tada izgledali? To potpuno drugačije, nešto nalik jednom stanju koje mi više tako ne zovemo u psihijatriji, također jedan stari termin, to je histerija, jel? Histerija je opet izbačena iz klasifikacije upravo zbog jednog, da kažem, negativnog prizvuka. Jer kad hoćemo nekog da uvredimo, da kažemo ti si histeričan, a zapravo reč je jednom poremeći motorike, znači potpuno nešto nalik stanjima kao što su neurološko oboljenje ili ono, to ima dosta u filmovima, ti ćeš mi pomoći, recimo onim starijim malo filmovima kada se desi stresogena situacija, pa recimo žena izgubi glas ili oslepi ili izgubi glas, jel? Pa da, kao što mislim da sam negdje pročitao, da, kao u stvari histerija je jedna rečenica koja objašnjava nesvesno simuliranje poznatih somatskih oboljenja. Apsolutno, i takozvana velika lažljivica može da oponira, da imitira svaki oblik poremećaja. Da, tako da praktično tako su izgledale te kliničke slike, a sada imamo upravo ovo o čemu je Milutin pričao. I ponašanje izbjegavanja i razdražljivosti i tih flashbackova. Međutim, to nije poremećaj koji je kod svih ljudi, ili tako, doživotan.
Pa da, mislim da je ovaj, da sad nekako da krenuli smo sa nekako simptomima koji zvuče onako dramatično i strašno, to naravno jeste na svu sreću poremećaj koji se može tretirati. Iako mislim kod jednog solidnog broja ljudi, recimo oko trećine, da će i spontano proći. A kod ostalih uz nekako odgovarajuće lečenje, to je nešto što možemo očekivati da će biti nekako povratak na nivo funkcionisanja koji je bio pre poremećaj. Znači, za razliku od ovih akutnih stanja kroz koje opet vraća se, prolaze ljudi ovi sada u zemljotresu, posttraumatski stresni poremećaj zahteva i ozbiljno, da, tako, lečenje i psihoterapijom i farmakoterapijom, znači daju se i lekovi i sprovode se psihoterapijske tehnike i pomaže se tim ljudima da izađu iz tog stanja. Jeste, upravo u prilog tome govore i studije koje su pratile različite žrtve traumatskih događaja, da li su to bili zemljotresi koji su se dešavali u više navrata u našoj istoriji. Konkretno ja sam gledao istraživanja koja su radila one užasne zemljotrese koje su se dešavali na Haitiju i u Japanu. Rađene su studije nakon godinu dana, nakon 3 godine i nakon 10 godina, nakon 15 godina od tih događaja, i ono je to interesantno da su pokazali upravo ovo o čemu pričamo. Dakle, nije doživotan poremećaj, dakle neke tegobe bilo, naravno tu ima različitih, da li su lečeni, da li nisu lečeni i tako dalje, ali ono što je bitno jeste da je to prolazno, ne mora da znači da će biti zauvek. Međutim, nažalost, moramo da kažemo da postoji jedna grupa ljudi kod koje, nažalost, neke tegobe perzistiraju i ostanu do kraja života. I to je jedna od, da kažem, klasifikacija, odnosno segmenata u klasifikaciji koja i postoji. Dakle, zove se trajna promjena ličnosti nakon traumatičnog iskustva. I to su upravo te posljedice koje traju ceo život i koje su nekako duboko inkorporirane u našu ličnost. A ono što je interesantno, možda će biti interesantno za neke ljude koji su malo, da kažem, više uključeni u psihijatriju, jeste da sada postoji ta druga kategorija PTSD-a, to je takozvani kompleksni PTSD. I taj kompleksni PTSD, u stvari, evo, 2000 koje godine, sad opet imamo novu kategoriju, a to je u stvari ta trajna promjena ličnosti koja nastaje najčešće nakon traumatičnog iskustva. Ali sad moramo da naglasimo, i mislim da je bitno da to kažemo, da ne mora trauma da deluje odmah i sada i da se više ne ponovi. Ono što je bitno da naglasimo jeste da trauma može da traje jako dugo, i svedoci smo različitih situacija sa različitim vrstama zlostavljanja, sa različitim, jer sam život, težak život u siromaštvu i tako dalje, može da bude trauma za neke ljude i u stvari da dovede do trajnih promjena u ličnosti. I zapravo postoji jedna grupa ljudi kod koje će te promjene da traju jako dugo. Ali ono što je lepota života, to je da uvijek postoji pozitivna strana, je li tako? Tako je. I da kada je reč o traumi, vratio mi se sad osmeh na lice, priznajem, a to je da postoji fenomen takozvanog posttraumatskog rasta, koji u stvari podrazumeva da kada osoba doživi neko vrlo teško životno iskustvo, može u stvari da nešto uradi dobro za sebe, ali tako? Da se otisne. Pa da, mislim da se sada vratimo na početak i pomenuo Viktora Frankla kao ubedljivo najpoznatiji možda primer nekoga koji je lični primer koji je proveo koliko 2,5 godine u logoru, koji je doživio gubitak maltene svih važnih ljudi svog života i koji je nakon toga materijal koji je tamo stekao, posmatrajući to što se dešava ljudima tamo, iskoristio da bi razvio svoju vrstu terapije koja je pomagala ljudima. To je, mislim, onako jedan bukvalno primjer gde kao zvuči previše dobro da bi bilo istinito. A ne da je istinito, nego meni je fascinantno kad sam gledala recimo snimke Viktora Frankla sa 80 godina koji iz Evrope putuje u Ameriku i drži predavanja, vitalan, stariji gospodin, izuzetno, da kažem, onako bistrog uma, kakav je bio. Na primjer, 97 godina. 97 godina, možda imao čak i tu na tim snimcima preko 90 godina, vrlo moguće. Dakle, oni praktično, to su drugari naši pričali, tako, bio u koncentracionom logoru, doživeo što je doživeo, i ono što je interesantno, koliko je on prevazišao sebe samog i koliko je kroz altruizam, ponovo se vraćam, koliko je to zaista zdrav mehanizam,
kroz, da kažem, jednu plemenitu svoju profesiju smislio tehniku kako da pomogne drugim ljudima, kako da nađu smisao u patnji, što možda današnjem čoveku 21. veka može da zazvuči malo nemoguće, kako sad neko može da nađe smisao u patnji, zapravo može. Da, ali postoji osobe koje nekako prežive dosta toga, pogotovo evo i u detinjstvu, i ti si viđao tolike slučajeve, jel tako, i biografije, jel tako, ljudi slušao koji su upravo govorili o nekim traumatskim iskustvima, pa opet nisu razvili poremeće, jel tako? Dakle, postoje osobe koje, kažemo, su rezilijentne. Šta je to u stvari što karakteriše? Da li su to neke osobine, ličnosti, o čemu se tu radi? Kako je to neko rezilijentan? Možda mu se dese grozne stvari u detinjstvu, a opet da izrasta u jednu zrelu, zdravu, optimističnu osobu. Da, slažem se i mislim da je jako bitno da i o tome malo pričamo. Rezilijenta je također kao i sve ove druge stvari koje su suprotne rezilijentnosti, nije baš u potpunosti jasno zašto je neko rezilijentan. Ne postoji sada magičan odgovor da ja sad tebi kažem rezilijentna je osoba ta i ta pod tim i tim imenom sa tim i tim karakteristikama, ne. Ali postoje neke stvari koje su, jel, kroz istraživanje ljudi našli kao da su odlike rezilijentnih osoba. To su, da kažem, prvenstveno neki dobri primarni kapaciteti, neki zdravi mehanizmi odbrane koje si pominjala ranije, neka dobra podržavajuća socijalna sredina, život u jednoj podržavajućoj zajednici, način na koji osoba reaguje na različite traume, odnosno da nije imala različitih, da li je imala ili nije imala različite prethodna traumatska iskustva i tako dalje. Da li je postojala, kao što smo i rekli, psihijatrijska dijagnoza ili bilo kakve druge psihičke tegobe pre delovanja samog traumatskog događaja i tako dalje. Nekako je ta priča vrlo povezana sa onim kome će se desiti, kome se neće desiti. Ali kad pričamo o rezilijentnosti, mislim da ono čega smo i o čemu smo i najviše pričali danas, da ta socijalna podrška, umreženost, nekako taj osjećaj pripadnosti je u stvari uz neke lične, da kažem, kapacitete, nešto što najviše štiti osobu. Ne znam, Mihajlo, bi se ti složio? Mi često u psihijatri gledamo, kao kad gledamo faktore rizika za bilo šta, gledamo taj biopsihosocijalni model, to je da postoje neki biološki faktori, neki socijalni, neki psihološki. U biološke bi spadao neka genetska predispozicija, zato što mi u suštini ono što znamo zasigurno da nasleđujemo, to je nasleđujemo način na koji mi suštinski reagujemo na stimulus spoljne sredine. Znači neku vrstu osetljivosti koja može biti na bilo na dobre, bilo na loše stvari. Ljudi koji su, da, ono što bi nazvali temperamentni, odnosno imaju veći stepen reaktivnosti, su verovatno u većem riziku za neke nepovoljne događaje. Socijalni, koji smo ovdje napominjali, koji nekako se izdvaja, možda čini mi se u zaključku kao možda najvažniji u toj akutnoj fazi nekoj zbrinjavanja ljudi koji prožive katastrofu, i psihološki, koji znači te psihološke odlike ličnosti, mehanizme odbrane, pa sad postoje razni modeli crta ličnosti, pa se povezuje sa otpornošću, na primjer nekavi da ljudi koji su ekstrovertni, koji su otvoreni, koji su saradljivi, to je upravo taj altruizam kao važna osobina, tako da ceo taj spektar kad se to sve zajedno nekako sabere, ali ja bih, mislim, to je neko moje lično mišljenje, da je taj socijalni faktor posebno važan u tim prvim trenucima nakon nekog da, i mislim da je jako, i hvala ti na tome, i mislim da je jako bitno da se bavimo i tim, da kažem, i tim stvarima, jer i možda će ispasti ja da mračim ovde ceo podcast, ali nekako čini mi se da je to naš način razmišljanja u medicini, kao da su nas godine i godine učenja o različitim bolestima i poremećajima, i generalno kada pogledamo istraživanja, uvek se bave nekim faktorima rizika. Jako retko se bavimo faktorima, zaštitnim faktorima, otpornostima i tako dalje. I hvala ti, Olivera, što insistiraš na tome. Mislim da je jako bitno da vidimo i tu drugu stranu medalje, koja je možda čak i nama bitnija kao terapeutima i kao osobama od podrške, jel? Gde ćemo se mi nakon svega toga što se desi u stvari upravo i fokusirati na te pozitivne strane. Apsolutno, jer nekako sećam se svojevremeno kad sam prvi put naišla na jedno delo koje se zove Bolji anđeli naše prirode, jednog psihologa i filozofa, zove se Steven Pinker. To je jedna izuzetna knjiga koja je poprilično obimna, a ima razlog zašto je obimna. Obimna je zato što je njegova osnovna teza da ljudi koji su živeli, da kažem, u drugoj polovini 20. veka,
i da kažem na početku 21. veka, ajde, on je pisao, da kažem negde krajem 20. veka, da zapravo žive u najsigurnijem vremenu od kada postoji ljudska kultura. I naravno da je naišao na brojne kritike. Međutim, iz ove perspektive, pogotovo svega ovoga što nam se sada dešavalo, malo kada sam stavila prst na čelo i kada sam se malo detaljnije pozabavila knjigom, shvatila sam koliko je on u pravu. Jer kako je živeo naš predak lovac, kako je živo čovek u antičko dobe i koliko dugo je živao ili u srednjem veku, koliko je njegov život na dnevnoj bazi bio, ono što smo malo pre rekli, nepredvidiv. Ja bih se samo vratio 100 godina nazad kako su živjeli pre antibiotika. Opet je to, to je tako, tako blisko, a tako je tako, tako značajna problem. Tako blisko, a tako daleko. Da. Da, ono što je interesantno kada si pomenuo Mihajlo, upravo da kažem tu neku našu kompleksnost bića, da smo mi i biološka i psihološka i socijalna bića. Negde pre par godina sam čitala, sad sam već zaboravila detalje, ali ono što mi je bilo interesantno, da recimo u razvoju depresije se sve više govori u stvari o tom transgeneracijskom prenošenju traume. I da čak postoje sada dokazi, ili tako, da određeni, da kažem, molekuli RNK u stvari se prenose na potomstvo, ili tako, i da je to jedan od načina prenošenja, ili tako, traume na dete. E sada to otvara pitanje generalno traume kod dece. I eto ta neka, da kažem, porodična traumatizacija i šta je sve još što može u stvari da dovede do trauma kod dece. Ja znam onako kao adultni psihijatar za odrasle, tako da vi dečiji psihijatri nekako stvarno stavljate taj fokus na zlostavljanje i zanemarivanje, jer se baš bavite time dosta. Da. Pa moram priznati da na našu žalost, odnosno na žalost celog društva, zlostavljanje i zanemarivanje u našoj kliničkoj praksi, a generalno i u životu je dosta često. I dosta često se bavimo time, ovaj, generalno u našim ambulantama veliki procenat dece dođe upravo zbog nekih traumatizacija ili nekih posljedica zlostavljanja. Ono što je dobro, o čemu je dobro pričati, jeste ko u stvari, kome treba pomoći. Ko je u stvari to dete kome treba pomoć. Jer dosta stvari može da se reši i na lokalnom nivou i od strane, da kažem, nekom vrstom podrške, pomoći i tako dalje. Međutim, kada primetimo da dete ima problema u svakodnevnom funkcionisanju, kada primetimo da slabi u školi, kada primetimo da ima problem da se druži, kada se izoluje od drugih ljudi ili kada je prosto promena potpuno nagla u odnosu na ono kako je dete inače, kada je ta promjena nagla i ekstremna, onda nedvosmisleno treba da se obratimo za pomoć. Ja ne kažem da je to eksplicitno psihijatrijska pomoć, to može biti pedagoška, psihološka, logopedska, defektološka i tako dalje. Postoje razni vidovi pomoći, ali podrška je sigurno potrebna u onom trenutku kada tegobe deteta, mentalne tegobe, psihičke tegobe, utiču na funkcionalnost. I ono što mogu da primetim iz prakse jeste da kod nas se vrlo često priča o fizičkom zlostavljanju, o seksualnom zlostavljanju, ali ona kategorija koja se pokazala da ostavlja možda i najdublje, najtrajnije, najveće posljedice, a nekako je čini mi se ona sama zanemarena, jeste psihološko zlostavljanje, jeste emocionalno zlostavljanje. I ono što je uvrženo nekako stvar koje moram da se dotaknem kao neko ko se bavi decom i zaštitom dece, jeste da vrlo često mi onako vaspitavamo decu, ne veruj strancima, nekako vaspitavamo ih na način da je opasnost uvek spolja. Ali ono što mi vidimo u našoj praksi i generalno ono što istraživanja govore jeste da su često i u porodicama samim postoje veliki problemi sa zlostavljanjem i moram to da naglasim zato što se o tome ne priča često, a smatram da bi trebalo dosta da se priča i eto, znači upravo to, ukoliko dođe do problema, velikih promjena, velikih, da kažem, smetnji, u tom slučaju trebalo bi se obratiti nekom stručnom licu. A recimo u slučaju da roditelji iz određenih razloga
neće da, ili tako, reaguju ukoliko primete problem kod deteta. Ko je to još ko može u stvari da pomogne? Ko je to ko najčešće u stvari primećuje tu vrstu problema iz tvoje prakse? Pa vrlo često se dešava da ukoliko je zlostavljanje u porodici, da članovi porodice ne reaguju. I onda se dešava da drugi profesionalci to primete. Recimo vide modrice kod dece u školi, učiteljica, vaspitači. Vrlo često su tu uključeni centri za socijalni rad, pa postoje različite druge instance koje mogu da primete. To su često i komšije i neki porodični prijatelji i tako dalje. Znači, ukoliko je u samoj porodici, a ukoliko je na drugim nekim aspektima zlostavljanja, recimo vršnjačko, digitalno nasilje i tako dalje, onda možemo očekivati od deteta samog, sada sve više očekujemo od dece same, vrlo često prijavljuju, a sa druge strane to radi i roditelj. Ovo je definitivno tema koja treba posebno posvetiti epizodu. Slažem se, apsolutno. Mislim da je jako bitno pričati o tome, a mislim da se svakako ne priča dovoljno. Da, međutim, nekako pred sam kraj, ono što mislim da je važno da naglasimo, to je da je divno što imamo komunikaciju preko raznih vidova, tako, socijalnih mreža, mobilnih telefona i toga, ali da upravo ako želimo da nekako ublažimo različita traumatska iskustva, različite stresore života, da treba što više da se družimo, treba što više da budemo ovako, oči oči jedni sa drugima i da jedni drugima prenosimo, da kažem, dobre vibracije. Wow. Nemam ništa. Slažem se, apsolutno.